pokoj. Kada želiš da dobiješ istinski duševni mir, tada poslušaj Gospoda koji nam je zapovedio. Naučite se od mene, jer sam ja krotak i smiren srcem, i naći ćete pokoj dušama svojim. Evanđelje po Mateju 11.29. Pogledaj čemu Gospod najviše želi da nas nauči. Smirenju i krotkosti, koje nas jedino mogu uspokojiti. Ali ova nauka ne usvaja se odjednom, niti za dan ili godinu, već kroz dugo vreme, vežbanjem u vrlini uz pomoć Božiju. Prepodobni Makari. Da nemamo nikakve nevolje i da odjednom steknemo mir, to nikako nije moguće. Kada sve strasti pobedimo, kada uništimo gordost i zadobijemo smirenje, tek tada ćemo naći mir, jer nam je Gospod zapovedio da se od njega naučimo krotosti i smirenosti radi sticanja spokoja. Evanđelje po Mateju 11.29. Prepodobni Makar. Osuđujući druge, mi smatramo sebe za nešto posebno i tako gubimo mir. Vi znate reči Gospodnje, naučite se od mene, jer sam ja krotak i smiren srcem, i naći ćete pokoj dušama vašim. Evanđelje po Mateju 11.29. Jer ako nemamo duševni mir, znači da nemamo ni smirenost, ni krotost. Prepodobni Makar. Mir i spokoj su velika nagrada. Kako vojnici dobijaju nagradu za trudove, za prolivanje krvi, tako i mi, kao duhovni vojnici, moramo pretrpeti mnoga stradanja i nevolje, smireno okrivljavajući sebe, a ne druge, pobeđujući poroke i strasti, a iznad svega gordost, uobraženost, gnev, ljutnju i sve ostalo. Tada ćemo se udostojiti dara Božijeg, a to je mir duševni. Prepodobni Makari. Mi tražimo mir, a on nam nije na korist. Mir se zadobija na krstu i predavanjem sebe volji Božijoj. Sve dok se borimo sa strastima, a nismo naoružani oružjem Božijim, mir ne možemo steći. Prepodobni Makari. Pomoć Božija. Neuspjesi se obično dešavaju dopuštenjem Božijim, kako bi spoznali naše ljudske nemoći. Mi nikako dobro delo ne možemo učiniti bez pomoći Božije. A kada mislimo da smo bilo šta učinili ugodno Bogu, onda od samo ove pomisli naše delo već nije Bogu ugodno. Prepodobni Lav. Ne očajavaj, Gospod je blizu. Njemu saopšti sve svoje žalosti i nedumice. Gde nedostaje ljudske sposobnosti za razumevanje, tamo Bog pomaže neposredno, darujući utešne pomisli, kada mu se obratimo kao dete ocu. Prepodobni Mojsije. Gospod projavljuje svoju silu tek kada uvidi da su sva ljudska sredstva u pružanju pomoći potrebitima već potrošena. Prepodobni Ambrosije. Koliki god da su talasi iskušenja koji su se podigli na tvoju dušu, ti uvek pribegni Hristu. On, Spasitelj, priteći će u pomoć i ukrotit će talase. Veruj da je Gospod promišljeno uredio tvoj život, vodeći ga ka isceljenju. Zato ne odbacuj ga i ne traži telesni pokoj, niti neki drugi bolji svet. Potrebno je mnogo truda i strpljenja. Ako dobiješ otkrovenje, ono će u mnogome olakšati tvoju borbu, imat ćeš više mira nego ovako, sam sa sobom. Prepodobni Lav. Ne brini suviše za svoju sudbinu. Imaj samo nepokolebljivu želju za spasenjem i predajući se volji Božijoj, čekaj na njegovu očinsku pomoć kad za to dođe vreme. Prepodobni Ambrosije. Pomoć svetih. Čim molitveno izgovoriš, svi sveti, molite Boga za mene, odmah će svi sveti uskliknuti na nebu, Gospode pomiluj, i ti ćeš dobiti pomoć. Prepodobni Nektar. Pomisli. U borbi sa uznemirujućim pomislima postoji velika razlika. U predlogu strasnih pomisli nema greha. Ovo je provera vlasti nad samim sobom i čemu se naša volja priklanja. Ukoliko je saglasan sa strastima, smatra se grehom i podleže pokajanju. Budući da su slabašne naše sile u protivljenju strastima,
Pribegnimo Gospodu priznavši svoju nemoć i zamolimo ga za pomoć. Zamolimo i Majku Božiju i pomoći će nam. Ukoliko smo savladani lošim pomislima, to je znak projavljene gordosti i tada nam one pomažu da se smiravamo. Prepodobni Makarij. Saglašavanje sa grešnim pomislima jeste opštenje sa đavolom, zbog čega sila i pomoć Božija odstupa od nas. Prepodobni Nikon. Nevidljivi neprijatelj sam polaže grešnu pomisao u dušu čovečiju, da bi on prihvatio kao sopstvenu, kako bi na kraju, na strašnom sudu Božijem, za nju okrivio čoveka. Prepodobni Ambrosije. Otkrivajte duhovniku svoje pomisli, a naročito one koje vas dugo vremena ne ostavljaju. Prepodobni Varsanufi. Naš um je uvek zaposlen. Prolazne pomisli koje ne prijanjaju srcu, brzo nestaju. Hulne pomisli nisu od naše prirode, nego od neprijatelja. Ne može jedan isti um slavosloviti Gospoda i huliti na njega. Prepodobni Nikon. Ukoliko primetiš da neka pomisao dugo i uporno prebiva u tvome srcu, bori se kako bi iščupao iz srca kao korov molitvom Isusovom. Ako u tome ne uspeš, odmah ispovedaj starcu. Prepodobni Nikon. Kad staneš na molitvu, neophodno je da odbaciš sve pomisli i da na njih ne obraćaš nikakvu pažnju. Produži molitvu, a ako pomisao uporno ne ostupa, prizovi Boga u pomoći. Prepodobni Ambrosije. Zbog upornosti bludnih pomisli, vrši velike metanije po svoje moći. Znaj da bez borbe nijedna duša nije ušla u raj. Vencima se ovenčavaju pobednici. Prepodobni Anatolij. Protiv nečistih pomisli potrebljavaj mač duhovni, a to je ime Božije. Pokajanje prinesi Gospodu, a od Oca duhovnog nemoj skrivati pomisli. Otkrivene rane brže zaceljuju. Prepodobni Josip. Sveti oci ne smatraju da hulne pomisli proizilaze od naše prirode, nego da ih predlažu duhovi zlobe. Ako se sa njima ne saglašavamo, nego se žalostimo što nam dolaze na um, onda je to pokazatelj naše nevinosti. Zato se ne treba smućivati zbog njihove lukavosti. Ukoliko se čovjek smuti, neprijatelj još jače napada, a ukoliko ih odbacuje, ne smatrajući ih ni za šta, tada pomisli same nestaju. Prepodobni Makarij. Podozrenje, isto kao bludne i hulne pomisli, treba prezirati i ne obraćati na njih pažnju. Ako i budete prezrali, neprijatelj naš đavo neće izdržati. Otići će od vas, jer zbog svoje gordosti ne može da podnese prezir. A ako uđete sa njima u dijalog, sve bludne, hulne i podozrive pomisli, iako nisu vaše, navalit će na vas, nanoseći vam štetu i udarce. Prepodobni Varsanufi. Prezirite podozrive, hulne i bludne pomisli, tada vam one neće ni malo štetiti, posebno ako ih budete otkrivali starcu ili duhovnom učitelju. Nije potrebno opisivati i detaljno, tako možete nauditi i sebi i starcu. Naročito bludne pomisli ne treba detaljno otkrivati, treba zasuti kamenjem tu smrdljivu jamu, a ne kopati po njoj. Prepodobni Varsanufi. Zbog bogohulnih misli nemoj se smućivati. Potrudi se da ih prezreš. Bog te za njih neće ispitivati, jer su one od đavola. Prepodobni Anatolij. Ne uznemiravaj se mnogo zbog hulnih pomisli koje očigledno dolaze od neprijateljske zavisti. Razlog zašto te napadaju jeste gordost, sujeta ili osuđivanje drugih. Prepodobni Ambrosije. Poniženje. Ako te zbog povučenosti smatraju gordom, raduj se. Ako te ometaju u molitvi, ne očajavaj, već se smiravaj. Prepodobni Anatolij. Poslušanje. Poslušanje nas izvodi na put savršenstva. Prepodobni Makarij. Kako je sam Hristos Spasitelj bio poslušan ne određeno vreme, već do same smrti, tako ćemo i mi, ako budemo uvek poslušni, uvek biti srećni.
ali nevolja je u tome što je ljuta strast samoljublja učinila našu volju gvozdenom, to jest nesklonom poslušanju. Često nam se čini da smo pametniji i bolji od drugih i sve ostalo, prepodobni Antoni. Istinsko poslušanje koje donosi duši veliku korist proizilazi onda kada činimo nešto nasuprot svoje samovolje. Tad nas sam Gospod uzima u svoje ruke, blagosiljajući naše podvige, prepodobni Nikon. Primenite pouke na ceo svoj život. Ukoliko vam duhovnik ili neko stariji predloži nešto, makoliko vam se teško ili nedostižno učinilo, ne odbijajte. Bog će zbog poslušanja pomoći, prepodobni Nektar. Ako je čin iskupljenja roda ljudskog bio potpuno poslušanje do smrti ovaplaćenog Sina Božijeg Ocu Nebeskom, onda je svaka poverena nam dužnost ništa drugo do poslušanje Bogu, zato što su različiti darovi koje smo dobili od Duha Svetoga, kako svedoči apostol, poslanica 1. Korinćanima 12.28, prepodobni Ambrosije. Idi kuda te šalju, gledaj šta ti pokazuju, a za sve govori neka bude volja Božija, prepodobni Ambrosije. Postupaju svemu po zapovestima Božijim, svakde imajući na umu da sve prisutni Gospod gleda na nastrojenje tvoga srca. Ispunjavajući poslušanje, smatraj da ti je dato od samog Gospoda kroz čoveka, a od revnosti u njegovom ispunjavanju zavisi tvoje spasenje, prepodobni Ambrosije. Post. Kao što se uzdržavaš od jela, tako se uzdržavaj i od strasti, prepodobni Makar. Sveta crkva uči, post nije samo uzdržavanje od jela, već odbacivanje zla, uzdržavanje jezika od praznoslovlja i ogovaranja, čuvanje od razdražljivosti, odbacivanje pohote i udaljavanje od laži i laskanja. Ko ovako posti, njegov post je ugodan Bogu, prepodobni Antoni. Post neprekidno treba čuvati u sredu i petak, kao i ceo veliki post. Postite stalno, prepodobni Anatolije. Uzdržavaj se od prekomernog jela koliko god je moguće. Potrudi se da umereno kuvaš laku i posnu hranu, prepodobni Lav. Nije smisao i moć uzdržavanja u tome da ne okušamo poneka jela, već da se iščupa iz srca svako zlopamćenje i sve druge strasti. Ovo je istinski post kakav od nas traži Gospod, prepodobni Lav. Post je pohvalan i neophodan u svoje vreme i na svom mestu. Drži se umerene upotrebe hrane i pića, ne jedi do sitosti, čiji je pokazatelj malo preopterećenje, a nasuprot ovome čuvaj se nepotrebnog i suvišnog uzdržavanja. Obe krajnosti su loše i štetne. Umerenost i prava mera u svemu čine čoveka sposobnim za duhovno delanje, prepodobni Ambrosije. Pohvala. Ko nas ukoreva, taj nam daruje, a ko nas hvali, taj nam i uzima, prepodobni Ambrosije. Koliko je samo štetna slava ljudska. Ukoliko bi čovjek imao bilo šta dostojno pohvale, već samo naslađivanje njome lišava ga buduće slave, po učenju svetih otaca, prepodobni Makari. Visoko mišljenje o sebi jeste težak greh pred Bogom, a ljudi koji su ovome skloni ne samo da se ne kaju za njega, već ne smatraju da je to uopšte greh. Čuvaj se ovog zlog semena, prepodobni Makari. Ako te budu hvalili, ti ćuti, ništa nemoj govoriti, prepodobni Ambrosije. Pohvale o sebi ne slušaj, već ih se boj. Sjeti se kako su sveti oci govorili, ako te neko hvali, očekuj od njega i prekor, prepodobni Ilarion. Svake slave i pohvale ljudske treba da se klonimo po učenju svetih otaca. Rečeno je, ne samo da ne primaš slavu od ljudi, nego se ne smeš naslađivati zvukom reči pohvalne, jer će se lišiti večne slave. Ne daj Gospode da se ushićeno naslađujemo ovdašnjom sujetnom slavom, prepodobni Makari. Pravi monah ne kritikuje i ne hvali nikoga, prepodobni Ambrosije. Pravda.
Ne traži ljudsku pravdu, traži samo pravdu Božiju, prepodobni Nikon. Poslušanje mora da se izvrši. 1943. godine, kada sam drugi put bio zarobljen od strane Nemaca, pao sam u očajanje. Mislio sam da neću izaći živ iz nemačkog zatvora. I onda se pojavio neki mladić i pokazao mi rukom mapu Srbije i rekao da se ne plašim, jer mi valja još mnoge duše utešiti i ohrabriti. Nisam odmah shvatio da mi je Bog tada zadao poslušanje koje moram da izvršim. Kasnije sam mnogo želeo da odem na Svetu Goru i da tamo ostanem. Otišao sam na poziv oca Arsenija u Hilandar, ali moj nadležni arhijerej nije bio voljan da ostanem na Svetoj Gori, tako da sam morao da se vratim u Srbiju. Mnogo sam razmišljao o tome zašto mi se nije dalo da ostanem na Svetoj Gori. Tek kasnije sam se setio događaja iz 1943. godine i shvatio sam da se poslušanje mora izvršiti. U vršenju tog poslušanja često mi je bilo mnogo teško, ali kada god mi je bilo najteže, molio sam se Gospodu da mi pomogne i Gospod je skidao sa mene teret koji nisam mogao da nosim. Gospod mi je pomogao da izbacim iz glave razmišljanje o Svetoj Gori. Poslušanje mora da se izvrši. O duhovnoj pažnji. Blagodatno dejstvo koje se dobija besplatno, kao što biva početnicima u duhovnom životu, traje sve dotle dok je pažnja čovjekova sjedinjena sa Gospodom. Čovjek se tada trudi, čini sve radi Gospoda, Gospoda vidi u svima i svemu. Gospod je tada za njega izvor života. Gospod je tada za njega središte života. Gospod je jedini životodavac. I dokle god je ta duhovna pažnja usmjerena na tvorenje volje Božije, čovjek ima unutrašnji mir i radost božansku, koja se duhovnim početnicima daje besplatno. Ali čim pažnja oslabi, okrene se od Boga i usredsredi se na tvar, na živo stvorenje ili neživu stvar, čovjek odmah gubi unutrašnji mir i radost, jer um čovjekov ne može na dve strane. Jedini istiniti oslonac je Gospod. Samo Gospod zna ko će da se spase. Mnogo je zvanih, a malo izabranih, to jest oni koji su se odazvali na poziv Boži. Mi treba da se molimo Gospodu da nas ne ostavi, da nam pomogne i da nas uvrsti u red svojih izabranih, jer smo duhovno slabi, zaljubljive smo prirode, to jest lako se zaljubljujemo u tvar, nismo kao anđeli. Sveti anđeli Božji se ne zarobljavaju onim što je stvoreno, već samo služe Tvorcu. Mi smo drugačiji od anđela Božjih, mi vidimo nešto što je po našem ukusu, što nam se sviđa i odmah bismo htjeli da to imamo. I onda svu svoju pažnju i snagu usmjerimo da to zadobijemo, a čim ga dobijemo, brzo ga izgustiramo i odmah potom počnemo da želimo neku drugu stvar, pa onda treću, četvrtu. I nikada ne možemo da utolimo tu svoju žeđ za posjedovanjem novih stvari. Želimo čas jedno, čas drugo, a u stvari treba svoju pažnju da zapečatimo tamo gdje je nepokolebljivost. Mi neprestano tražimo oslonac na zemlji i svaki nam se oslonac izmakne. Jedini istiniti oslonac je Gospod. On je neizmjenljiv i nepokolebljiv u vekove. I onaj ko se nada u njega, ko veruje u njega, ko voli njega, neće biti postiđen. Bog je jedini oslonac čovjeka. Mi ceo život tražimo oslonac u ovom svetu. A taj oslonac je nemoguće naći u stvorenim bićima. Mi smo slabi, mi smo deca, rođeni od telesnih roditelja i od njih stalno tražimo oslonac i ljutimo se ili žalostimo kada ga ne dobijemo. A zaboravljamo da su oni ljudi kao i mi, da imaju silne brige, da jedva nose svoja životna bremena, da često ne mogu da pomognu ni sebi, a kamoli nama. A Otac Nebeski nas stalno gleda, stalno brine o nama. Stalno nas vodi kroz život i ako se sjedinimo sa njim kroz vršenje volje njegove,
onda ćemo naći oslonac u životu. Bog je jedini oslonac čovjeka. Teško je naći jednomišljenika u životu. Sveti oci kažu, ako si našao jednomišljenika, našao si spasenje. Ali mnogo je teško naći jednomišljenika u životu. U svome životu sreo sam samo dve osobe koji su svoj život u braku proveli u jednomislenosti. Njih dvoje su preko 30 godina bili u srećnom braku. Taj čovjek se zvao Ilija i rekao mi je, moja Mira i ja nijednom do sada nismo imali oštru reč među nama. Šta hoću ja, hoću i moja Mira. Šta hoće moja Mira, hoću i ja. Taj čovjek je bio žustre prirode, imao je težak posao, bio je milicioner. Dolazio je po prirodi svoga posla u dodir sa lošim ljudima, te kući često dolazio neraspoložen. Mira bi uvijek strpljivo sačekala da se on opusti, bila je pažljiva prema njemu i njihov porodični kutak je bio pravi raj. Krotost i smirenje. Sjetimo se kako je sveti Simeon Bogoslov govorio o sebi. Ja nisam imao velike podvige, nisam vršio duga bdenja, nisam spavao na goloj zemlji, niti sam druge teške trudove vršio, nego sam samo gledao svoje nemoći i sam sebe smiravao. I tako je kroz sagledavanje svojih nemoći i smiravanje sebe samoga stekao spasenje i Boga je proslavio kao velikog svetitelja. U dan velikog suda Božijeg neće se tražiti od duše da kaže da li se mnogo molila, da li je mnogo postila, da li je izvršila mnogo dobrih dela u životu, ali će zato svaka duša biti brižljivo ispitana da li ona ima što god zajedničkog sa Hristom Spasiteljem, da li ima karakternu osobinu Hrista Spasitelja, smirenje i krotost, jer je Gospod rekao, ugledajte se na mene jer sam krotak i smiren srcem. Bez molitve nema spasenja. Za onoga koji se ne moli, ne pomaže ni sveto mesto, ni svetinje. Čim misleno izađemo iz Boga, duhovno umiremo. Spasenje naše ne možemo drugačije steći nego da izmenimo um naš i učinimo ga drugačijim osobitim dejstvom sile Božije. Tako um postane obožen, to jest bestrasan i sveti. Obožen biva onaj um koji ima u sebi unutra Boga i stalno sećanje na Gospoda. Znajući da je On u nama i mi u njemu, mi se krećemo kao ribe u vodi, u Gospodu. On je svuda i tako mi u njemu plivamo i čim misleno izađemo iz njega, mi duhovno umiremo. Sveti Jovan Kroštetski kaže, čim ne služim svetu liturgiju, ja umiram. Ako stradamo, Bog nas voli. Po čemu ćemo znati da smo Bogu omiljeni? Evo po čemu. Ako nas Gospod provodi kroz mnoge nevolje, mnoge patnje, mnoga stradanja i mnoge bolove srca, to znači da smo omiljeni Gospodu i On nas i štiti. Smisao našeg života povratak u naručje Božije. Smisao našeg života je da se vratimo u naručje Božije i da zadobimo blagodat Svetoga Duha, da budemo rukovođeni Duhom Svetim. Bez ljubavi nema života. Gospod stalno očekuje od nas da se mi cijeli sjedinimo u ljubavi sa njim, a mi se udaljavamo od njega. A vidimo da bez ljubavi nema života. To znači bez Boga života nema, jer Bog je ljubav. Ljubav je najjače oružje. Ljubav je najjače oružje koje postoji. Nema te sile i tog oružja koji mogu protiv ljubavi da se bore. Sve pada pred ljubavlju. Ljubav pobeđuje sve. Kako čuvati mir duševni? Da bismo sačuvali duševni mir, treba od sebe da udaljimo čamotinju. Treba da se staramo o tome da imamo duh radostan, a ne duh tužan.
Treba neosuđivanjem i ćutanjem da čuvamo mir srca. Kako pobediti tugu? Ko je pobedio strasti, taj je pobedio i tugu. A ko je pobeđen strastima, ne može izbeći okove tuge. Ko ljubi svet, tome je nemoguće da ne tuguje. A ko je prezreo svet, uvek je veseo. O samopoznanju i neosuđivanju. Ko je zauzet poznanjem samoga sebe, taj nema vremena da zaviruje u drugi. Osuđuj samog sebe i prestaćeš da osuđuješ drugi. Da bi se izbavio od osuđivanja, treba da paziš na sebe, ni od koga ne primaj pomisli i budi prema svemu materijalnom kao mrtav. Kako pobediti gnev u sebi? Na molbu prepodobnog Pajsija Velikog da se oslobodi od gneva, Gospod mu je rekao: ako hoćeš gnev i jarost u sebi da pobediš, nemoj nikada ništa ružno da zaželiš, niti da mrziš nekoga, i nikoga nemoj da ponižavaš. O zadobijanju vrline. Ko ne predaje sebe na zaklanje kao jagnje za svaku i najmanju dobrodetelj, i ko ne prolije krv svoju za nju, taj je neće zadobiti nikad. Savršena smrt, umrtvljenje svoje volje kroz poslušnost. Ako nećeš da umreš dragovoljnom smrću kroz poslušanje i odricanje od svoje volje, večni život ne možeš zadobiti i bit ćeš duhovno mrtav iako si telesno živ. Ako ko ne umre savršenom smrću kroz dragovoljno umrtvljenje svoje volje, nikad neće ući u carstvo Božje, niti će ga zadobiti u svome srcu. Radost, najveća blagodarnost Bogu. Umjesto da budemo istinski blagodarni i zahvalni Bogu za sva dobra koje nam je dao, mi često izražavamo našu zahvalnost samo na rečima, a srce nam je prazno. Radost je najveća blagodarnost Bogu koji nas neprestano izvlači iz tuge i greha. Ugledajmo se na ptice Božje. Ptice su blagodarne Bogu, a mi ne. Ptice stalno slave Boga. Počnu rano ujutro u 3 sata da pevaju i do 9 sati ne prestaju. U 9 sati malo se utišaju, tek onda idu da traže hranu, a i mlade moraju da nahrane. Posle opet pevaju. Njih niko ne tera da pevaju, a one pevaju. Da li ih neko sluša, da li ne sluša, one pevaju. A mi namršteni, nos naduven, nije nam do pevanja ni do čega. Treba da se ugledamo na ptice. Uvek su vesele, a mi, nama uvek nešto smeta. A šta nam to u stvari smeta? Ne smeta nam zapravo ništa. Ili tako, blago meni?